jedan detalj sa uviđaja jeste taj da je on na sebi imao za pojasom pager u to vreme. Da, nije bilo mobilnih. Tako je, postojali su pageri. A šta je pisalo, ako nije tajna, mislim, ono? Pa evo, pisalo je, ovaj, nemoj da sutra zaboraviš da mi uplatiš Jugo 45, mama. Mama, eto, znači, majka mu je... To je odgovor na sve ono što sam, koji su slali poruke, koji su davali odgovore šta je pisalo na pageru, evo odgovora šta je pisalo. Znači, nikakve veze ta poruka... Nema sa eventualnim, sa tako je, sa eventualnim izvršiocem ili izvršiocima. Znači, ovo je poruka lične prirode gde mu majka piše da ne zaboravi ono što su se dogovorili na izlaznim vratima kuće.